Trenutno radimo prvu konturnu meru. Kako ćemo to da uradimo? Malo čas sam merila vratni izrez i tu sam našla da imam 14 cm. Sada ću ja da izmerim polovinu od toga. To je znači negde 7. Stavljam tu tačku. Tu ću tačku sada da povežem sa vrhom grudi. Ok. Šta sada radimo? Na ovom poluprečniku grudi merimo 0,6 cm. Toliko će biti nama uzimanje za prvu konturnu meru koju koristimo da eliminišemo višak volumena materijala kada spuštamo vratni izrez. Jel? Kada napravimo, na primjer, malo dublji dekolte, onda bi nam se ovde malo otvorilo, bilo bi malo viška materijala, bilo bi labavo. Prva konturna mera, znači od ove linije, tu gde se spaja ta linija sa poluprečnikom, merimo 0,6 cm. I baš na ovaj način je spajamo. Druga konturna mera, crtamo liniju od vrha ramena do apeksa, do vrha grudi. Jednu ravnu liniju povučemo. Tu ćemo oduzeti 1,2 cm. Merimo, znači, po ovom poluprečniku našem. Stavljam tu tačku i spajam na ovaj način. Od apeksa do te tačke i od poluprečnika do vrha ramena. Ova konturna mera će da nam oslobodi višak tkanine kada sečemo orukavlje, kada ga produbljujemo. Ok? Kada proširujemo na neki način orukavlje. Da tu ne bi nastao višak tkanine. Treća konturna mera. Ovde negde je, recimo, sredina orukavlja. I ja sad ću malo to da spustim, jedno santimetar, dva, napravit ću tu tačku i povući ću liniju pravu do apeksa. Ovde ću da oduzmem 0,6 cm. I to ću da spojim direktno linijom do apeksa. Takođe je ovo podešavanje za orukavlje. Kada sečemo orukavlje, odnosno kada pravimo bluze sa isečenim orukavljem, bluze bez bretela, takođe se koristi kod usko postavljenih rukava. Konturna mera 3. Sledeće što radim jeste podešavanje našeg kroja ispod grudi. Znači, ovo sve što smo radili do sada je bilo iznad grudi. Sada idemo ispod grudi. Ovde gde se ove dve linije spajaju, odnosno naš krug gde seče ova linija, oduzimam i sa jedne i sa druge strane 1 cm. Znači, smanjujemo prostor ispod grudi. Kada šijemo bluze koje su stišnjene ispod grudi, na primjer Empire Line, takozvane haljine, kada pravimo bustijere, kada pravimo korsete, sve što treba da bude
stišnjeno ispod grudi, jel? Da nema viška prostora. Za to služi ova konturna mera. Ok. Prelazimo na crtanje pete konturne linije. Nju crtamo od apeksa, povlačimo pravu liniju ka sredini grudi i uzimamo 1 cm sa jedne i 1 cm sa druge strane, ukupno 2 cm. Ova konturna mera služi za eliminisanje viška volumena materijala između grudi, da nam tu ne bude labavo kada pravimo veliki V izrez ili ogroman dekolte, na primjer, kada radimo korsete ili slično. Prelazimo na šestu. Šesta konturna mera, odnosno konturna linija, zamenjuje konturu 1, 2 i 3. Kada pravimo crop top, kada pravimo korset, bustije, kada pravimo, znači, bluzu bez ramena, kada pravimo bluzu sa tankim na ramenicama, špageti na ramenicama. Ok? Kako pravimo tu liniju? Merimo sredinu ramenog šava. Stavljamo tačku. Tu tačku povezujemo sa apeksom, odnosno vrhom grudi. E sad, ja ću uzeti drugi flomaster da bih ovu meru posebno, koja menja 1, 2 i 3 zajedno, označila da je bolje vidite. I tako, ovde uzimamo 2,2 cm ukupno. Znači, 1,1 sa jedne strane, a 2,2 ukupno. I povlačimo sada liniju od apeksa do ove tačke. Ne povlačimo do gore jer nema potrebe, znači radimo, ovo je mera za bluzu bez ramena. Ok, samo ću ja ovde dodatno označiti. Znači, to je konturna linija broj 6. Konturna linija broj 7 uzima se sa strane bočnog šava. Odavde merim 1,2 cm. I samo ću tu liniju da napravim, da povučem odavde do ovde struka, linije struka. To je to. Ova mera sedma, koristimo je, znači, za bluzu bez ramena, za crop topove. Sve što je, u principu, sve što treba da bude najviše stišnjeno ovde, iznad grudi. Ok? I ostala nam je još jedna poslednja, za prednji deo bluze. Njom ćemo se baviti ovde, kod ramenog šava. Negde od sredine ove linije koju smo iscrtali, spuštamo za 3 mm. 3 mm. Koristi se za bluze sa duboko isečenim vratnim izrezom ili sa velikim isečenim orukavljem. Opa! Znači, ako hoću da mi bretela ide odavde, na dole, ja ću, znači, ovo da spustim. Jel' tako? Ako hoću da mi orukavlje bude značajno isečeno, ovako,
ja onda spuštam. Tu gde pravim izrez, sečem ovaj novi naš ušitak, odnosno konturnu meru. To je znači broj 8. I to je to. Završili smo sa konturisanjem prednjeg dela osnovnog kroja za bluzu.